tako pravljenje, to je 100% iz rimskog doba. Jer ko bi prevukao je neko šaru preko njega? Nema već, jedno gore ima ono. Ima, samo dvije. To neki kaj čardak turski veli pa je tu ostalo. Mislim su cigla da je upodobili. Ja sam odmah prepostavio. Kad je pravilo ovo, ima... To je vidio odone sada. Nini. Pa neko ste vidio. Da niko već odnije. Ima sa dvije ruke. Evo. Pa je su ušlo. Ručni rad. Znači ručni rad. Onda se te ruku. Upašiš u ruku. A Ilija, znaš da Ilija došao? Pa kopo ovdje, pa kupaj ovdje. Ima još što nam je našao, ali... Pa dobro što vam. Sad ti meni daj. Čekaj, znam ja kako su koje, gdje bila. Jer nisu sve iste veličine. Gdje zovu ovaj dobro? Šta ćemo sa ovim dečkom koji je prvi zakupovali tako udar? A čup ste maknuli, jel da? Maknuli, sad će. Zato sam ja rekao ovo. Čista, ovaj... Pa ne to, laktaška... Je vero. Glava je gore, ili tako? Koliko se mu ćemo ovo metra negdje i 10, jel? To nama to ne znači ništa, mi smo to postepeno obrađivali, ako bude trebalo i... Nije vam to nikak problem. To je bilo najgore, mi ćemo najbolje. Jedino... Mi ćemo se još dogovoriti sada, ja moramo ići u firmu. Ima neka procedura. Da? Samo u milime, da 10 centi... Ovo je interesantno nešto je očuvano. Ja mislim negdje metar 80 bude nivo.
Pa obući i da radimo kako treba. Ovo je najrecentnije moguće ovo što postoji. Odnosno od juče, jel? Nije dobro. Zar nije do tebe? Nije. I prokleta sigurno. Jesam. Ja ovako lagano volim. Pa dobro, to je tačno. Uzeo mi po opremu i obuće. A bojiš se? Obuće, bojiš se. Bojiš se. Znaš čega se bojim ja? Bojim se žene. Ako ja ovo upravljam, čoč. Iskuće će mi izbaviti slad. Boje žene da menju izvadimo do zbog. Hvala. Thank you.
jednu površinu kosti, vlažno, jako fragilno. To bi trebalo da se isuši, onda to fino iščitko sredi. Ja znam da se veže onaj rastopisno. Vidit ćemo, Turka vas zna, da to je Turka vaša šelakla. Ali sad pored nitro lakova i koje će ustinova i ovo. Liči na kosko. Da bude... Da. Odokativ. Generacija. Nemoj se sikirat. Naj se sikiraš. Ne, to ona slošna. Ko pravo? Ja ću da bi on dovlašao kamenje i gradio nešto. Već činom cigla. Ako su, ako je njihova nastamba bila... Za...
čekaj, rećeš ti kad sam naišao. I ovo plavo te vazbe. I to je sad ovo, čekaj, ajde sada, sad, Đoko, Đorđe, gde stane, reća šta treba. Znate šta mi treba? Odande krenem fino odvučeno do kore, ali polako, ovako, zemlji, vučim se nešto, hoću da vidim. Odakle kreće sada, moment. Evo ga idem. Pa vuc. Evo, prešao je jedan, to je onaj. Da. A vidite koliko je. On ide sad malo sporije, pa je ajde, ajde. Ovo već. Dobro, dobro. Evo ga. Sljedeći. Vazduh. E sad vidite ove ovde, da. Angulije. Evo ga, ovo je veće opet. Da. Sad je stao. Ali ima između ovih stvari, evo su. Trgani. To su neke, da, ili sitnije stvari, ili su trgani grobovi. Ali ovo su ovi veći gde je vazduh sigurno, ovo. E sad mi ćemo tačno, posle se stavi metar, ide metar marker. Da. Tako da vi tačno znate poziciju na kolkom, kom rastojanju. Znaćete tačno gde je šta. Ove snimke ćemo da obradimo u Beogradu, poslaću vam. Sam, jes, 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 pari, možda je postrugljeno, tam, oštećeno. Moje, vraćamo se su. A možda imaš i tu. Sad će ovo upaliti. Sad će oni dođu, da vidimo. To će brzo se raspadne sad na vazduh. Da, i zato ja kadam pokrijem, ne dam. Evo vidite, ova cigla nije dirnuta, gledajte sad ovo, taj još ovo, ja vidite, nemojte djeca puno bušiti, to je ono udarajuće. A, da. Znaš, i evo, i sada kaže, nemojte dirati, nemojte dirati, jebo vas, Bog sve zube ima. Ne može baći? Evo ga, baće se, a evo ovo je još stariji, evo izlizani zubi, evo izlizani zubi. Evo izlizani zubi. I gledajte sada, je li ovo sad smrvito, je li to, je li trebalo to da se desi? I sad će neko reći da smo mi i ovo i ono, a to je uradio arheolog i uradio patolog doktor, koji kaže, čuvaj mi kosti telefonom, zove noću, da ne bi lopoj odmah. Yes. I sad tu, ako šta ima. Đuro, a znaš šta kaže ova, da je to pomjeren moguće da je kao... Nula da bude, ili odatak, evo. Evo, nula ti od početka. Sve znam, obično sve. I koliko veliš, ja ću brojiti u sebi. Evo, a Milan će da lupi markere, znači kad ova sredina bude na onim... Na dva metra. Da, na dva, pa na četiri, pa na... A ti ćeš nakon... Hoćeš da stanemo na svaka dva metra? Ne smiješ staviti. A ne staviš. Ako se stane, dobiješ crtu ranu. To mi teško da izbati. Đuro, ajde prednji mi vič dva metara ti. Pa imao tu na metar. Imao.
Može. Daj mi na nulo, da vidim. Od nula, od nula, od nultog metra pa pusti. Evo. Ono gdje smo bili, tačno gdje sam stav. Aj dalje. A vidi levo ovo, šta je ovo levo? To ti je prethodna? Početak, zato što kad stoji antena je... Dobro, dobro, dobro. Koja je to dubina, koja je to dubina? Ovo celo je 3 metra. Sve zajedno. Znači na metar i pol je sve ovo. Pa da, ali odavde ovo kad se seče. A šta je ovo gore? Šta nije je ovo? Metar i pol. Šta je ovo? Ovo je slobo. To je taj šljunak, šta je? Ovo pa verovatno prelaz ove zemlje na šljunak. Koja ti je razmera tu? Odmah je tu... Razmera? Da. Ovo je sad svaki drugi metar. Ovo što si klikto, to je ovo. Znači sad znamo tačno na kom metru je šta. Sad ću lupim kolac na onom početku i ano stavim. Ima pa. Znači sad idemo dalje, možemo da ih kratimo, da ih dužimo, na kraju napravim samo... Ajde vidi, pusti mi da vidim. Ovo je početni, nut. Je li to prvi snimak ili drugi? Prvi onaj, ne, drugi. Onaj sam izbrisao. A onaj si izbrisao? Pa... Znači nema dalje ništa sve ovoga. Čekaj, sad ćemo ga premotamo, ajde. Da, playback. Reprodukcija mu je pojačana. Početak. Uvijek, neće tu ništa se vidjeti. Koja ti je to razmjera? Šta je ovo? Kako razmjera? Šta ti je ovo? Ovo ti je ovaj prvi sloj, metar i pol, tako? Jeste. Dalje, šta je ovo? Šta bi mogao... To je neki donji, nekadašnji, vjerovatno. Sad nemam šansi ga da ga utulim. Evo. Ajde, upaćemo drugu sliku. Vidi, kako se meni... Pa da, nego se bolje vidi u... Vidi, sivo stavi varijantu, na malo pre. Bolje se vidi u originalu. Da. Pa vidi šta je to, metar, dva, dva i pol. Odatle, oni su najbolji možda prvi, pa na tamo. Misliš da je na tamo? To je na kom metru, vidiš? To je pred kraj. To je... Da. 20 metara. I sad, koliko je to? To je ti jedna... Šta je to? Na 5.40. 5.40. Idem ja da dovučim. 5.40. Hoćeš do nule? Treba, nego sam znam da je profil na 5,5 metara... Ale, sa nule. Ajde, guti. Da li ždeni to uškroziralo? A? Sredlo te da nam je pjehova, amin. Ja šta radim? Šta radim? Šta radim? Daj neku buku. To možeš ovo vlako. Vlako. Nisam objasnio šta čitam u prstu.
su anomalije, znači, evo ovakvog tipa, koje mogu da ukazuju na nešto. Znači, evo, ovo su znači anomalije koje ukazuju na neke šupljine, a one mogu da odgovaraju po ovom tipu drobnice, znači, nekoj razlici između tla i vazduha. Tako da, znači, ukazuju na mjesta gdje bi moglo da se izvrši probe arheološke. Ja. Znači, ovo je sad nešto ređe, negdje gušće. Otprilike, znači, napravit ćemo šemu. Misliš da nema? Razno. Evo vidiš, ona je posljednja, ona je desna sad. Vrti ga do 20. Vidio ovo. Nije. Šta je ovo? To nije. A to je, tu ste već stajali. Vidiš kako se smiruje ovo sve. Stoji antena. Tu ste cimali kabel već. Ovdje mi je zapeo kabel i ovdje. A vidiš ovo, kad kreće od tačkice, pa se pojačanje je takvo, logaritamsko. Pojačava. Dobro. Što si dublje, to je izgleda ti da je jača refleksija. Znači ovdje se nalazi šupljina. Onda širi, da. Jeste. A već. Aha. A sad on ima i pre toga. Ali neki su zarušeni, zapunjeni, neki u nekima je šupljina. Znači. Ovo što? Malo da povučemo od kad on ima sad više. 2 metra ti bi duši. Tako što ti da se on ne bude. Mi možemo ako kabel hoće da nastavimo i dalje. Mo, ne može, ne može. Ne boj se, pusti, ne boj se. Nemaš tako. Ma može. Može. Sve, pardon. Ček, brate. Pa sam 11 oca i materi. Da, pa da si ljeva. Da. 11? A za ljeva. Bače moj, a kad me Čača 11. sina zdobio. A te od čerku svoj vrega traži. Traže sina, čovječu Božu. A sve čerke bilo pre? Ne, ne, jedan sin. Pusti ti prič. Zato si nasledio ovo. Da. Sve pare. A gdje je Zorka? Kad će biti jelo Zorka? Koliko metara, Milane? 26. To je nešto, nije ono po redu, pa sad to je zadnje. To je nešto van groblja? Van. A? Van. A nije, nije metal, nije metal. Nije. Cep. Ja sam inženjer Vladimir Miletić iz Geomagnetskog zavoda iz Beograda. Vršimo ispitivanja georadarska na jednoj arheološkoj lokaciji za koju se pretpostavlja da je iz drugog veka nove ere, znači od neke rimske naseobine. Georadarska ispitivanja se u svetu koriste, znači u ove svrhe. Princip rada, znači georadarske metode je emitovanje elektromagnetnih talasa koji se reflektuju, znači od nekih granica ili objekata u zemljinoj, znači površini, pod površini, i zatim se prihvataju u prijenom delu antene. Rezultat toga je da se na ekranu, znači aparature, prikazuju bojama i znači određenim refleksijama amplitude, znači primljenog signala koje mogu da ukazuju na neke objekte koji se nalaze, znači, ispod površine zemlje. Trenutno je, znači, dubina ispitivanja 3 metra, jer se pretpostavlja da su grobnice na nekih
do metar i po dubine, znači, ukopan. Rezultate ćemo, znači, videti za koji dan i bit će obrađeni u našoj laboratoriji u Beogradu i prezentovani, znači, javnosti. Eto, toliko georadarske metode. Evo vidiš kraj ovog. Daj ovaj zadnji profil od početka. Nervira me što ovog obrađenja, da li imam... A dobro, vraćaj si ga lepo. Šta je kraj? Ovo je kraj kad... Da, vidiš da je ovdje zapela na temu. Da, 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 gotovo. Moguće da mi i ona zapela na kraju se javlja. Nemam ništa. Znači ovo jeste, a? Pa ne, to je, vidiš kako, nije ko ono. Sad ćeš viš, kad budemo prešli s one strane, ovo što sam ja probao, kako to izgleda. Tamne to. Ne bi rekao. Da je to to. Vidiš recimo. Ništa. No, ništa. Ovo to je prvi profil. To je da, na kraju. To je kraj. Evo tu ništa. Ovo je drugi paralelni. Da. Ovdje sad nema ništa, trebalo bi da bude nešto. Pa je bilo ovo. Sad će da se gubi. To je sić. To je drugi profil. A viš kako se menja slika sad dalje, nije to. Šljunak počinje. Znači, ovo mu je obradiva zemlja gore. Uvijek imaš. Nema ključa. Ti si mi